20. april, prohladan dan. Uzelenilo je sve, voće već cveta, trava naravno niče, ali danas je hladnije. Ispred doma zdravlja srećemo jednog interesantnog srbobranca. Ko ste vi? Baćina Živko. Živko Baćinac. A ja sam te primetio malo čas kako šetaš bez čarapa, bez cipela. Šta to znači? Je li ti to tako uvek ili to sad... Stalno, ima jedna deseta godina možda, možda i više. Pa zašto, kako to? Pa smetaj mi čarape, toplo mi je. Smetaj mi. A ne smetate što si bosonog? Ne smeta uopšte. Ima nekad kad metem i u sne i kad idem tako da ladim noge, tako mi se da. Toplo. A što je to pre deseta godina tako... Pa ne znam ja zbog čega je tako došlo mi je tako, šta ja znam da mi je jako toplo, ne možem spavati. Pa zbog čega si onda ovde u domu zdravlja kada... Pa donosim neke pacijente ovde. A jel? Da. E, svaka ti čast. Da. Svaka čast. Ovo vidim da svi obučeni, svi neke jakne danas imaju. Ja, pa ja sam tako, ja vidim, nema tu ni... Da samo... De. Moje nema, ja to se... Radi rej da sam samo to obuko, da. Pa ti ko Rus neki, bogat, pa. Ko Sibirac? Moguće, da. Evo, gledaj, gledaj kako se ove smrzle, gospodje. Ja... Pa da, njima je gladno. Gledajte njega do sonog i ništa mu ne fali. Svira frula iz dola, frula moga sokola. Svira frula iz dola, frula moga sokola.